Pratioci, danas Nana sprema lepo plavi patlidžan. Pohovala sam i tikvice. Našla sam sad lepu tikvicu. A plavog patlidžana toliko imam, vidite kako je on lep, vidite ga. Znači, umutim jaja prvo u brašno, pa ovo zasolim i onda u jaja, u što god hoćete, možete i prezle kako hoćete. I sad ću vam još reći šta sam pripremila da kuvam danas. Evo, zaista je lepo. Plavi patlidžan, plus je zdrav. Tikvice isto, znači, ne daju holesterol, ovdje ću u toj masti. Evo, pripremila sam jednog domaćeg petla. Vidite kako je on lep domaći. I onda ću napraviti jedan lep paprikaš sa rezancima, znači, to ćete vidjeti. Ali ja udinstam, znači, dosta luka, paprike, sve začine, znači, stavljam onda meso prvo da se prokuva i na kraju ću pravi domaće rezance. Evo vidite kako je to lepo. I ujedno će Nana vama jedno da lepo zapjeva. Zeleni se zoro, zelena livada, zeleni se zoro, moja zelena livada. Na livadi zoro, na livadi zoro moja, na livadi zoro moja, izvor voda hladna. Na livadi zoro moja, izvor voda hladna. Ne pij vodu zoro, ne pij vodu zoro moja, ne pij vodu zoro moja, sa starog bunara. Evo vidite u ovoj masti, znači, to jest ulje ću iskoristiti. Ne pij vodu zoro moja, sa starog bunara.